živosta priča. Može se ugasiti ova budala. Ja Coca-Cola dobijam, Coca-Cola je meni lek od operacije želuza, to je lek. Pričat ćemo o tisini, tisini na listi. Meni je Coca-Cola lek. A sad ću te razvalit da će ti opas, da će ti ospat perika. Sad ću šta ima, tisini na listi. Ne, tisini na listi. Tisini na listi, a sad ću ti reći zašto si mi na listi. Ja čekam. Evo čekaš, sad ću dobiti. Jesam te uvredila? Evo sad čekaj. Nema potrebe za pravdanjem ako smatraš da nisi. To je isto kao Lagić kaže da sam kurva, ja kažem. Ako sam kurva, ako me neko izglasa, sve sam samo kurva nisa. Idem napolje. Bar da vidim sad da li će biti izglasa. Jonako si, dobro, jonako si mi na listi. Na kakvoj listi? Na listi foliranata. Imaš neku crnu i belu listu. Da, imam crnu listu, a ti si mi na crnoj listi foliranata. A ja si ne ljubim i na tvoj, na bilo čije listi da budem. Ja nemam problem. Šta nisi Brendona upala kad te naveo? Kako nisam? Nego meni upadaš. Meni upadaš. Ja ću njega navesti, pa ću se na to nadovezati. A, to ćeš se nadovezati, a meni ćeš upast. Odmah. To ti upadam, samo ti kažem. A meni ćeš odmah upast, vidi kurca. Sad ću ti ja reći zašto si ti foliran. Sad ću te ja upoznat sa ovim ljudima i gledalcima. Ja kad treba sam foliran, kad ne treba nisam. Mogu da koristim to za dobro namjeru. Pričaj kad dva minuta kad dođem do tebe. Ajmo dalje, ljudi, imamo porodicu da se raspravi. Ovdje ko mene zna, zna me, zna da foliranje i ja sam i u odnosu sa Aleksandrom, znaš koliko puta sam tebi rekao, budi onakva kakva jesi, budi ono, nemoj folirat. I kad smo sami, šta god, koji god ja pokret ili nešto smatram, foliranje i cinkarenje su dve stvari koje sam od malih nogu, od djetinjstva najviše mrzio. Imam averziju prema tome, sve drugo mi nije problem, na sve drugo se ne ljutim, sve drugo primam s osmijehom, na ovo sam naelektriziran. Znači, da me gledaoci smatraju folirantom, momentalno ne bi više bio učesnik ovdje. To je negdje moje mišljenje. Eto, tako da vjeruj mi neco šta god, da izabiramo najvećeg pedera i da me izaberete ko pedera, vi gledaoci, ja bi usro se od smijeha. Ali foliranti cinkara popizdio bi. Tako je, jednostavno, i tri godine svaki put na istom sastanku. Jedno je cinkaro, drugo je foliranto. Tako, to su dva različita. Meni je to usko povezano. Meni je to usko povezano. Foliranti su ljudi kojima ne treba vjerovati. Foliranti su ljudi. Možeš i da isfoliraš da ne bi ajde, zaustavi se! Razumeš? Ti priča. Možeš da isfoliraš da ne bi šta je? Ovo je presto meni to da radim. Ja kajem baci bombu, nešto, kajem jednu riječ i zdravo. Pa malo ti da nek je pripao pritao njih 10. Ti budeš presto meni da upadeš prestoče. Ne kajem za tebe, zovite me da zaostale. Ovako. Nije veliki šef došao pa da moramo da čutimo. Ovako. Miljana, da, Miljana Kulić, number one folirant prema meni. Ja mislim da ucenjuš i uslovljavaš narod, da te ne bude na listi, ako te ne bude na listi, sve će nam biti jasno. Evo, svi komentarišemo međusobno. Šta komentirate međusobno? Samo ste me ti Miljana i Divna, ti Marija i Divna naveli. Ja sam te prva navela. Zašto sam ja u ljubavnom odnosu folirao? Zato što si folirao sve s Aleksandrom, zato što nikada nisi... Ja sam sve folirao. Pa što nisam ostao folirat s Aleksandrom? Preko Janjuša, zato što ti je dosadilo, ne voliš idiličan odnos, voliš ovo što se dešava. Sani, Sani, kako sam ju folirao da sam prešao preko nečega, ako sam ju govorio da to nešto sve meni stoji ovdje i da treba proći vrijeme da ja to pređem preko tih stvari. Kako sam folirao? Da je voliš, nisi pokazao da je voliš, za jednu noć polivao si Maju, za jednu noć si je isterao iz rehaba, u svakom ljubavnom odnosu ti bio foliran. Do Maje ti nije stalo, samo je i foliranci, po mojom mišljenju. A jesam joj rekao da mi je stalo, ili mi sam joj rekao Maji da ju volim? A? Maji nisi, ali njoj jesi. I? Šta? I nisi to pokazao. I bio si on tri mjeseca u vezi. Veza mi nije odgovarala. Šta sam trebao ostati kod ti pet godina u vezi koja ti ne odgovara? Što ti veza nije odgovarala? Nije mi odgovarala. Zato što ne voliš mir i harmoniju i ljubav, nego voliš ovo što ti se dešava sada. Nije mi odgovarala, jer mi nije odgovarala ni lani, pa sam 10 mjeseci radio šta sam radio. Znači onda si u foliranskom odnosu sve vreme bio s njom. Ne, nisam. Nikada si ti sam si rekao, nećeš i preći preko Janjuša, folirao si da joj prelazi preko nekih svojih drugova. Evo onda izvini, ako si mislio, nisi folirant. Evo povlačim reč. Ako si mislio, ja ti se izvinjavam, nisi folirant. Ali ja sam svoje misli govorio. Nisam donao sada sa bebicom šoljicu. Ja pijem šolju iz koje imam, ja tu uopšte ne gledam na to. Evo i da ću ti ja šolju da ne piješ iz nje, jer vidiš da ti je izašlo prnje čim...
Čim se foliraš i prije piješ i stuđoš ovdje. Ne znam što si se toliko uzbudio. Dobro, uzbudio sam se. Zato kad me neko ko je 3 godine sa mnom ovdje džak soli pojao i zna šta sam ja ovdje. Samo malo. U odnosu sa mnom nisi. Ja sam rekao to, Marko. S bilo kim. I kad me pusti ti šta je ona rekla. Sama ću se poliratiti što je druga ili nešto u životu. Meni to nije jasno. Ti nikada nisi ispolirao. Mogu s njom da pričam? Ja mogu s njom da pričam? Ja nisam rekla da si u odnosu sa mnom ispo foliranti. Ja sam naglasila da nisi. Ja nisam ispo sliki foliranti. Ali Maja priča meni da ti njoj ispod prekrivača pričaš. Shvatit ćeš zašto ja tebe više volim nego ti mene. Ne mogu zbog porodice. Majo, sam ja to tebi rekao, di je? Ne mogu zbog porodice da budem sa tobom. Ne mogu zbog porodice, volim te. Sam tebi rekao, shvatit ćeš da tebe volim više nego ti mene. Pa onda 24 koju? A ona padne na šlagere na 2 minuta. Ispada da ja volim više tebe nego ti mene, ali ja više ispoštujem tebe i skreni prema tebe nego ti prema meni. A da vidimo Aleksandra da li će te navesti za pogledanje. Nisi to rekla. Rekla je. Ne, nije rekla. Rekla je, laže. Dovedi da se suočimo. Nije rekla ovako kako sam ja rekao, kad ona meni govori ja te volim ko Boga, ko Boga, ko Boga milion puta, kad ja njoj kažem, Majo, ispada da više ja volim tebe sa minimalnom emocijom nego ti mene. Zato što ja tebi, Majo, kažem iskreno sve. Nećemo jučer sjednem s njom na intervju. Ovako ona pored mene. Ona kaže da ispod prikrivača govoriš, stani, ne mogu zbog stani da ti ja parla. Kažem šta govorim. Sjedne pored mene na intervju. Ja kažem, ljudi, ona zna da nikad pola. Neće biti sa mnom u vezi, da nema sa mnom budućnost, da nema sa mnom perspektivu, da ne... Nikad joj ništa nisam obećao. Nikad joj nisam rekao da ju volim, evo ti je sad u sobi, nikad joj nisam rekao da će biti sa mnom u vezi, nikad joj nisam rekao ništa, nego sve suprotno. Evo ona svima nama priča sve suprotno od toga. Sve suprotno od toga, što si ti rekao, Maja govori meni, da ispod prikrivača pričaš da je voliš, da ne možeš zbog porodice, da ti je stalo do plasmana, da nećeš biti u tog peta ako budeš bio sa njom i ostalo. Dođi vam onda! Boli te kurac kad priča ona, a? Jel te boli kurac? Jel joj pričaš da ja tebi gori ispod pokrivača da te volim? Da! I ostale stvari. Da, to mi priča. Ovako, pošto ti sad nemaš demant, a nemaš šta da kažeš, ćeš vidit kako će biti. Vidit ćeš. Ne, pošto ti pričaš šatro, a ja pričam javno za ovim stolom, tebi na intervju i iskreno pre... Šta si rekla? Ona priča, a ti govoriš njoj, ne znam ti ja šta. Dobro, vi ste na istoj valnoj dužini. Da. En lice da ne traže kadar preko mene. Rekla sam i naglašavam da u prijateljskom odnosu, u odnosu sa mnom, nikada nisi bio folirant. Navila sam u situacijama s Aleksandrom, navila sam u situacijama sa Majom. Nema problema, dobro. I to je to. A navila si se situacijama s Aleksandrom. Prema meni ne. Pa sam ja bio s Aleksandrom, pa si došla, sjela i rekla mi... I kad je bila anketa za najiskrenijeg, davila sam te, jer si prema meni bio iskren. Aha, pa si kad sam bio s Aleksandrom... I kada si bio s Aleksandrom, samo malo! Pa kad sam bio s Aleksandrom u vezi, si mi došla i rekla, nemoj Filip, Slađo, ne možeš biti glasnije od mene koji pričam. Sad ću vas masakrirat za ovaj sastanak, pričat ću sat i pol. I treba. Pa volite da pričate za ove nebitne sastanke. Sad ćemo razdužit ga. Ti, Miljana, dođeš dok sam ja s Aleksandrom u vezi, sjedneš i kažeš, Filipe, opet si sve isto radiš, opet razbijaš televizore, kamere, ovo ono, ludiš, neko te folira, narod te gleda ko budalu, sve si ti predosjetio, sve si vidio da sjedila je s Bilalom, da smijala se Bilalu, da bilo ono s Janjušem, da ovo sa Zvezdanom. Da. Ja završim tu vezu da opet ne bude razbijanja, pačenja, loma, nule. I ne znam čega. Nego zato što je sedela preko Luka Markovića i Zvezdana, zato što si ti rekao da sedi tu. Pa nisam zbog tebe, naravno, zbog sebe sam. Ali kako kad ti dođeš i to mi kažeš i sad kad ja takvu jednu vezu okončam... Da, postoje 50 klipova napolju gde ona i Bilal sede na stolici jedno preko puta drugog. Ne priči, sede, puše cigaretu. Postoje klipovi napolju, ja ih lično videla. I ljudi mi šalju, kaže Aleksandri, ne tvoji fanovi, nego Aleksandrini. A nisi nju navela? A što nju nisi navela onda ko foliranta ako je tako? Što nju nisi navela? Nego mene. Ako si meni rekla, Filipe... Zato što si ti dobacivao Maju dok si bio sa njom. A ona sa Bilalom ništa nije imala. Ma zna, ona bila 24 sata, bila moj privjezak, priljepak.
nikad nisam dobacivo. Sve što sam imao rekao, rekao sam za slovo. Ljudi koji tebe podržavaju su meni rekli, prenesi Aleksandri i Filipu da je viši cilj Bilalu Aleksandra, da se sklanja od Bilala, da je to ta tajanstvena osoba, da ne bude budala, ja sam to rekla. A ti si nekoliko puta sedala sa njim i pušila cigaretu jedno preko puta drugog. U pušioni. Ti si onda treba. Meni nije ovo, Mićo. Vama se žuri, meni se ne žuri. Jer ja sam s njom drug. Ja sam njoj prešao preko ozbiljnih stvari. Meni je ovo ozbiljno. Ja se više neću družiti s njom. Za mene je ovo ozbiljno. A vi što držite miting ovdje za nebitne stvari. Žana! Ja iza svakog svog slova, a kamo li reči stojim, rekla sam da radi performans kad cepa jastuke, kad baca perje, kad idu tamo kao povorka iza hotela, za mene to performans. Okay, ja sve što sam rekla mogu da ponovim i stojim iza toga. A isto tako da nisi bio ispravan u odnosu sa njom i da ti je dosadila i da si isponižavao i da si se folirao tri meseca, jesi. Nisi navela nju ko foliranta, meni si predstavila kako si predstavila sve to, kao što sam ja negdje i pretpostavljao i osjećao. Jedina stvar koja sam ti rekao, koja mi je bitna kad izađeš napolje i zakunula si mi se u dijete i tako dalje, neću uopće da pričam. Šta sam se zakolu, dete? Neću uopće da pričam. Šta sam se zakolu, dete? Vezano, šta je meni jedino bilo bitno za Aleksandru, nije mi bilo bitno ništa drugo, bilo mi je bitno za Aleksandru. Da, Filip, ali ti juče ustaneš. Dobro, nema veze. Na nominacijama i tri sata pričaš o toj Aleksandri i o Bilalu i provlačeš i ona tebe ne spominje. Ona ustane kratko jasno. Šta me ne spominje, ona kaže to je iz inata prema Filipu. Ja se upalim i iznerviram. Jer sve što radi, stavlja na moja leđa da radi zbog mene. Ja sam navila tebe, Bilala Janitu. Ja ti kažem da ja... A da je možda bilo 8-9 foliranata, navila bi nju zbog cepanje jastuka, zbog povorke i ostalo. Ja sam rekla da je to foliranje sa njene strane. Ali emociju prema tebi nije folirala. A ja jesam prema njoj. Jesi, jer si je za jedan dan ovako zamenio. Ovako. Dobro, dobro. Zašto ti si drugi drugaricu? Ja. Ja ne mogu, Miljana. Ti si rekao da ti je drug. Ja ne mogu više da ću ti upitanje. A zašto bi se drugo drugarica zove? Tebe nikad nisam ni volila gledati. Samo neka. Oni što više pričaju, ja ću više. Jer vi mislite da je sutra finale, da će vas ljudi sad primetiti. Koji vam je bre kurac bre jebate? Što vičeš, moja? Pa zato što ja ne mogu da verujem. Tebe nikad nisam ni volila gledati su me gurali u to. A sad me gurali da se sklanjam. Što ti je žuna? Što mi viči polako, što si se uzbudio? Pa ja sam takav, moram da vičem. Takav sam čovek. Vole ove sastanke, Zorice. Ti znaš da ja na ovo ustanem. Kajem, taj. Sjednem onda. To nismo dobri, ja ne smatram da sam loša ako imam drugačije mišljenje. Mogu nastaviti. Izvolite, generale. Ovako, Miljanu, znači, sam stavio na prvo mjesto kad sam ja u pitanju.